Maja Marinković koliko god želela ne može ispuniti dato obećanje. To je dokazala i danas kada je napala Janjuša jer je zaspao u izolaciji dok je komunicirao sa Filipom carom, a njoj je to smetalo. Ona je počela da ispituje Janjuša koji je rekao nešto što joj nije odgovaralo, pa je počela da ga bode četkom za kosu, što je njega iznerviralo. Nemoj da me bodeš, rekao je Janjuš. Zašto me vređaš, kretenčino jedna? Puši k, vikala je Maja. Ima da te vređam do kraja života. Jeli ti mamicu, ne pipaj me. Nastavio je Janjuš.